osnova čestica! Majore, bila je to jedna jedina u čitavom svemiru. Čekaj, Niko, imaš još jednu? Ne mogu da opet kloniram bez nje. Ali to su moji lični zahvati. Moji lični! Gde je junakov čin? Sa ili bez inflacijuma potreban sam ljudima. Mogu ja to? Sada mi treba... Pomoć? Šta? Hoće da nam pomogne? Kakav bezobraznik! Zauzeti Kinu, a zatim svet. Sretit ćemo sve smrtnike ove planete.安定離陸ストラッチ番号総理が8名を伴いご用意されております。Onda će još da naraste. Na kraju progutat će čitav univerzum. Ali to su moji lični zahvati. Moji lični! O, blagi Bože, jajce kreće da je sve naučio od nas. To je možda tačnije nego što mislimo. Upomoć, jazavci će da me pocepat će me na bačiće. Znao sam, ne veruj jazavcima. Zar ovo nije uzbudljivo?